moram priznat da ste dosta kao publika, ali ste bili tvrdi na početku, da se mi smo navikli odmah da publika nekako brže uđe u predstavu. U jednom trenutku pa sam probala razne stvari i shvatila, onda sam pronašla način koji je najbolji i onda kad su se raskravili u jednom trenutku više, mislim da su nam se potpuno prepustili. Ali prvi 15 minuta već sam mislila, nemam uopšte ono trik da otključam publiku Pirota, ali bilo je super na kraju. Zaista je bilo, vidim po aplauzu i reakcijama, aplauzima u toku predstave, da je bilo zaista sjajno. Znaš, kaže neko, novac donosi nesreću, možda ne donosi sreću, ali beda sigurno donosi veliku nesreću. Ona kaže, moj lik u jednom trenutku, prosto prekasno smo ga dobili. Deca, prerano, mi prekasno, posle svega što sam doživjela da budem bogata, ne mogu to da podnesem. E to mislim da kad su to jedno napaćeni ljudi i imali su neki svoj san i možda su zarad tog sna propuštili neke stvari u životu, a kad se taj san desio, mi su shvatili da s tim ne mogu ništa, da su oni toliko iznureni iznutra i da što najgore, njihov taj ostvarenje tog sna je bila jedna, ja kažem, uvek Pandorina kutija, koju kad su oni otvorili, počeli su izlaze, to je onako više žensko razmišljanje, sve godinama potisnute stvari, emocije koje ona imala da prebaci svom mužu, koja nije to radila. I onda je bio trenutak jednog opuštanja i kad su iz nje počele da izlaze sve, znači, bukvalno, sva nezadovoljstva koje godinama, koje su tinjale u njoj, kroz takav jedan događaj su izašle. Što je meni kao glumici bilo užasno inspirativno i zanimljivo. Na prvo čitanje, to je ono prečica do sreće, to ono, prečica ne postoji nigde. To ako slučajno se nekom desi, ona traje užasno kratko. I to je zaista ono nauka za mlade ljude. Ja sad radim jedan istog reditelja komad koji me podsjetio na ovo, međutim komedija je u pitanju. I radi Veljko Mićunović isto režira, igramo Nebojša Dugalić, Olga Udanović i ja, igramo glavne uloge. I isto se radi o porodici, to zove Gozba, bit će u Zvezdari teatru 16. premijera, novembra. Isto cijela porodica igra na sreću, samo što je to porodica takođe koja bi želela da radi, ali nema posla. I onda oni apsolutno ulaze u neke njihove popolno zatvorene iracionalne svetove, hvataju se nekih, ali apsolutno se na sve klade. Ali nije problem za njih starih, nego je problem za decu, u jednom slučaju našeg sina, tom komadu i njegove devojke, koji na taj način stvara neku pasivnu agresiju u njima, jer oni po ceo dan sede i gledaju šta su dobili, da li na kompjuter, da li na telefonu, da li, oni se klade na životinje, na sport, na sve se klade. I tako da im dolaze do nekog apsurda i tako da se nadamo ćemo napraviti uspešno i tu komediju koja će također na vrlo jedan, tako kažem, smešljiv način progovoriti o toj pošasti modernog doba, pogotovo kod nas u Srbiji, ne znam kako je u drugim zemljama, mislim da nije tako, ali ajde, reći ću da ne znam. Ja sam oživjela, zato što je Zoran, ja sam dosta tako impulsivna, ali temperamenta i stalno hoću da radim i da potežem i da tražim, istražujem. On je dosta mirni i nekako, meni užasno kompatibilan samim tim. Mi smo dosta sarađivali na filmu, a posle toga smo radili i film koji će sad biti premijera, Nikola Kojo ga je režirao, zove se Stado, sad će od sutra, mislim, da krene već da se reklamira. Premijera je u Sava centru 23. novembra, takođe mi igramo par, ali glumački par, potpuno drugačije ljudi, znači igramo glumce i progovaramo takođe o stanju, o društvu, gledat ćete pa ćemo da pričamo drugom prilikom. Tako da zaista nekako sam uživala u radu sa, mislim da smo dobri partneri, potpuno različiti, a smo baš dobri partneri.